Samo da podsjetimo, vi ste sve to radili tokom tog nekog nastojanja našeg, da je poverenik dao nalog radničkom, doneo Jest. rešenje, da je radnički nama dao ugovor gde je zacrnjeno na iznos. Vi znate da ja ne stojim, da sam se interesovao i da sam iz nekih mojih izvora saznao da je iznos svega 400.000 dinara ili 4.000 evra, što je uvredljivo za vrednosti jednog futbalera koji u ovom trenutku košta na tržištu sigurno 2 miliona, i da sve ovo dovodi u sumnju kompletno sve ono što se uradilo i ostavlja ljudima mogućnost da sumnjaju da su tu kružile i neke druge pare. Da vam kažem, s obzirom da mi to nismo videli, to je očigledno, to samo otvara mogućnost za razne špekulacije, što mislim da nije dobro. Znači, kada ne kažete jednom istinu, vi zatvarate usta svima. Znači, poluinformacije, netačne informacije, nedostatak informacija, to stvaraju priče i razno razne mogućnosti da se uradilo na ovakav ili onakav način. Po meni, i to ne valja u ovom To konkretnom nije dobro, slučaju tako za je. fudbalski klub Radnički. Da. Zašto se stavlja neka mrlja, zašto se uopšte govori o tome? Istina je jedna, ugovor treba da se pokaže, da li je neko to uradio iz dobre namere, loše i tako dalje. To nije na kraju krajeva procena, ima li za koje treba da bude zainteresovan, ali ovako mislim da nije dobro. Gospodine Mitić, znajući vas, da skoro da nije bilo predmeta gde niste bili uspešni, a vi znate mene da sam uporan kada je u pitanju istina, mi nećemo stati na ovome. Šta su sad naši koraci sledeći? Čekamo vladu. Nije valjda da je ovo stiglo do vlade Srbije. Je se on obratio vladi? On se obratio vladi sa pitanjem šta da radi. Mislim, Vi birate reči, znam. komentar je izlišan. Komentar je izlišan. Stvarno ne znam šta da kažem. Stvarno ne znam šta da kažem. Jeste imali u vašoj Pa, javnoj stvari do sada gledajte, ovako nešto? ne, ovako nisam imao. Ovako nisam imao. Pazite, cilja jedne, da kažemo, demokratskih tekovina je poverenik za informacije od javnog značaja, što je vrlo bitno za ovo, za hiljadu stvari u ovom društvu. I sada kada vi konstituišete jedan takav organ, u skladu, znači, sa evropskim pravilima, sa Tako je. poveljama i tako dalje, i onda sada taj organ po znacima navoda navede da svi koji treba da sprovedu rešenje nisu nadležni za to, to pokazuje da nešto debelo ne valja.